Dobroveče, dobrodošli na još jedan cruising sa apsolutnom književnom regionalnom zvijezdom Bojanom Krivokapićem. Molim vas za veliki spontani pljesak. Aplauze. Bojane, dobroveče. Dobroveče. Kako si? Je dovoljno glasno. Dovoljno je glasno. Možeš još glasnije, ali ajde, moderirat ćemo tvoju glasnoću. Na pitanje kako sam, dobro sam, dok sam dolazio u Zagreb, bila je jedna starija gospođa iza mene koja je kihala sve vreme meni, nekako tu, i jela jabuke. I onda danas ja kišem. E sad, s obzirom na ovu situaciju u Hrvatskoj, vidjet ćemo za 9 dana da li ćemo se videti. Ali i policija te dočekala sa rukavicama. Da. Kakav je bio to osjećaj? Pa meni je to vrlo traumatično, kad ja uopšte u Hrvatskoj moram da pokazujem pasoš, ne hrvatski, a pogotovo kada ga uzime ruka koja ima rukavicu. Tako da, ali eto, nekako sam to preživao pa sam stigao. Mada mi su me začudili ovi ljudi koji su došli, oni kao da nisu slušali upute da ne treba ići na javno događanje, kao da im život nije mio, kao da im je mili ovaj događaj da čuju neke pesmice. Od toga da budu zdravi, dobro. Ja se moram napraviti ovaj formalni dio za sve one nesretnike koji ne znaju za tvoje postojanje i tvoj rad. Inače, ima i moj sajt bojankrivokapić.com, pošto se ovo snima, znam da će gledati mnogi ljudi pa da mogu da posjetim sajt. Da, da. Kaže, Bojan Krivokapić rođen u Bačkoj Topoli 1985. Jesi sjećaš te Bačke Topole? Ne. S tim, kad sam objavio prvu knjigu, onda je portal iz Bačke Topole objavio da je naš sugrađanin dobio književnu nagradu i to, a ja sam se samo rodio tamo. A kako, greškom ili... Pa ne, nego to bilo najbliže porodilište. Pa to, dakle, živjeli ste blizu? Blizu, da. Nije bilo Sombor, nije bilo Novog Sada, ne. Bačka Topola je bila jedina rešenja. U socijalizmu je bilo i tih porodilišta i po manjim mestima, nije se moralo ići samo u gradove. Kaže da je Bojan Krivokapić, a sada sve ovo govorim o tebi kao da tebe tu nema, jer ćemo se referirati u sljedećem pitanju na to, imanja tebe kao autora i nemanja tebe kao autora i tvoje velike fascinacije i sugovornice u ovoj zbirci Lepe Brene. Naime, autor je knjige priča Trči Lilit, zapinju demoni, zbirke pesama Žoharov let, romana Proleće se na put sprema, dobitnik je književnih nagrada Đura Đukanov, Edo Budiša, Mak Dizdar i Mirko Kovač, Gnezdo dečak je autorova druga knjiga poezije. Kada si razgovarao nedavno sa Lepom Brenom, shvatio si da je ona užasno osviještena oko svoje pozicije, svog umjetničkog ili pop ili estradnog identiteta i vjerujem da si se inspirirao i postao i sam odvojen od ovog Bojana Krivokapića o kojemu ćemo večeras pričati. Jedna pevačica, moja sugrađanka, je rekla, ne sviđa mi se ovaj uvod i kako sam predstavljena. Ali je rekla još nešto, ja neću to reći. Pa da, sad smo Srđan i ja razgovarali ovdje u kafiću pred početak programa o tome da li je dobro ili nije dobro da povjerujemo u ono kako se prezentujemo i reprezentujemo u javnosti. I meni je nekako sad sve draže da u stvari ja počinjem da se polako odvajam od ovoga svega, u smislu da autor ima taj jedan život, a da zapravo Bojan Krivokapić ima neki drugi život. I čini mi se sad već mogu, imam nekako i argumenta da razdvajam te stvari. Dok sam bio tako mlad, neuk i skoro potpuno anoniman, sam mislio da je to sve jedno, Bog Petra, da je to sve jedno, i da je užasno važno u to poverovati, a sad sve više mislim da je jako važno to razdvojiti i biti okej i s jednim i s drugim. A s kim ti je lakše surađivati? S ovim što ide javno. Da, zašto? Pa zato što njega vole, zovu ga, dobija sve veće honorare, nude mu se angažmani razni, ispadne dobro na fotografijama, ima pametne intervjue, ima sajt, dakle, da, lakše mi je s njim, a ovaj koji nekad ostane tako kod kuće sam sa sobom, počne se propituje u stvari kud to sve ide, ali sam onda ja držim ovoga. E sad, postoje ljudi koji su astrolozi i oni kažu da prosto moja kombinacija astrološka i ne može drugačije da se odrazi na moj život, da jedan dupli blizanac mora živjeti tako vrlo podvojene živote, ali pošto ništa od tih podvojenosti nije otišlo u neku patologiju ili psihozu, za sve to sve pod kontrolom i sve okej.
Direktan povod ovom razgovoru je tvoja nedavno objavljena zbirka poezije koja se zove Gnezdo dečaka. Za hrvatske slušatelje koji nisu ovdje, gnjezdo dječaka. Ali lepše moram priznati, ja inače strašno volim hrvatski jezik, ali je gnjezdo dječaka mnogo lepše u ekavskom obliku nego u ekavskom, mislim će složiti. Pa slažem se, ja se apsolutno slažem, ali ja sam kriva skupina, ja sam naprosto grešan u ovome DNK kodu, u ovom društvu, tako da meni je sve super. Reci mi, znam da je to možda nepopularno ili dosadno pitanje, ali odabir naslova je zapravo jako jedna problematična situacija za autora. Kao sve ovo se da nekako složiti, ima nekakav svoj proces, ali taj naslov zapravo, koliko god nekada kod nekih autora djelovalo kao da je postojao taj koncept i da si osmislio ovoga što želiš reći, kod pjesnika to nije iskustvo i kod njih taj naslov uglavnom dolazi na kraju. Zašto Gnezdo dječaka? Kod mene nije na kraju. Ja kad sam napisao pesmu i koju sam dao naslov Gnezdo dječaka i dobio za nju nagradu za najbolju kvir pjesmu u Sarajevo neke godine, sam zaboravio, sam rekao sebi, ako ikad napišem zbirku poezije, zvaće se Gnezdo dečaka i naći ću način prosto da sadržaj te knjige može da odgovori na naslov. E sad ja kad sam predao taj rukopis kakav jeste, onda je od strane uredništva bilo čak i tih komentara da možda bi neki drugi naslov bio sretniji, tako, a ja kažem, ja svoje naslove knjiga jako volim i jako se vežem nekako za njih. Dakle, ili će biti Gnezdo dečaka ili knjige neće biti, onda bukvalno hoćeš, nećeš. I onda čim postaviš tako hoćeš, nećeš, hoće. Tako da je Gnezdo dečaka u stvari meni divna sintagma i divno mi je to što može da ide jednina i množina. I volim, ja zaista volim i tu pesmu koja ima naslov Gnezdo dečaka, tako da sam bio prilično sretan kad sam eto ugledao i tu knjigu koja je izašla. Odmah ću da kažem, ja stalno demistifikujem stvari, dakle ja ovu knjigu nisam pisao dugo, ali sam je pisao s namjerom da izađe. Kada me urednik izdavačke kuće Treći trg kontaktirao i rekao da li možda imaš neki rukopis za objavljivanje, to je bio sedmi mjesec prošle godine, ja sam čuvao jedan stan u Zadru, ja sam poznat po tome, inače čuvam stanove, ako negde odete, ja dođem, čuvam stan, inače onda u kupaonicu, kuhinju, sve operem, sve se vratite, sve čisto, ja evo, bio sam i na Pantovčaku i u Zadru i u Beogradu, divne preporuke za to imam. Uglavnom, ja sam tad čuvao stan u Zadru i naravno da rukopis nisam imao. Niti mi je na pamet padalo kakva sa zbirka poezije, nisam dugo pisao. Ja kažem, ma kakve pesmice, nemam ja to ništa. Kažem, pa dobro, nije da nemaš ništa, imaš ti jednu zbirku poezije. Kao, ja te pitam, ako imaš neku malu, kompaktnu zbirku, da bi mogao raditi na njoj još koji mjesec, eto, postoji šansa da za samim knjiga u Beogradu ta knjiga izađe. Ja kažem, hvala lepo, nemam. Odem ja, plivam. Inače, tih dana ja skoro ni sa kim ne komuniciram, tako potpuno živim taj svoj divan primorski život sam, dobro se hranim, plivam, tako, gledam što mi se gleda, ne gledam što se ne gleda. I sad ne da meni đavo mira, znaš, sad ti je to ponuđeno. A šta znači kad dobiješ knjigu, to znači ovo, da ćeš negdje da dođeš, pa to, da se malo družiš, da te plate, da putuješ. Ja kažem, pa daj, nije nemoguće napisati zbirku poezije, šta sad je sedmi mjesec, u desetom mjesecu je sajam knjiga, pa mislim, nisu sad te pesmice, ne znam kolike, mislim, sedi, napiši me. I zacrtam sebi da mora zbirka da ima 30 pesama, kako ćeš pred ljude sa manje od 30 pesama, to je sramota, mislim, šta si zbirka. I prebrojim ja neke tamo pabirke po moj kompjuter, znači ljudi kad vide kako moj laptop izgleda, neki se smeju u publici, odmah dobiju napad panike jer ima milijardu, koliko god ima prostora na monitoru, toliko ima svega. I ja po tome klikćem i izvučem nešto što je ili nalik poeziji, neki fragment i tako dalje. I zapravo u tom stanu malo po malo pokažem sve, pa daj napiši jednu pesmu u dnevno, mislim, šta sad ne. Gledaj oko sebe, zamisli se nad nečim, tako pesnici to rade, nije to sad ništa. I kuc, tako malo po malo, nakucam ja, boga mi, 30-ak tih pesama, neke izbacim u startu jer su glupe i ostane na tih 30, kao to je, cakum pakum, bombona, bomba. Pošaljem i kaže mi, taj urednik, znao sam da ćeš poslati, ti si ta vrsta čoveka. Čim sam ti rekao da postoji šansa da dobiješ neku stvar koja će biti javna, ti ćeš to uraditi, to je tako. I kaže, ništa, pročitat ću. Pročitaj, kaže, pa čoveče, ti imaš celovečernji program, ti si tako postavio nekakvu zbirku. Kao, ja kažem, pa ja sam dobio napisao, kao vam celovečernji program. I kao, daću ja ovom jednom mladom uredniku, Srđanu Gagiću, da on to, eto, pogleda.
I Srđan Gagić, divan mladi urednik, meni vrati dokument u onom Track Changes sa milijardu onih komentara i iskrižanih momenta, ja kažem, nema šanse da ću se izboriti sad sa ovim, jer on traži sad da ja radim u tom rukopismu Bešićku. Mislim, ja sam to napisao i to kažem, pa nije ti to tako dobro, mora se tu malo pritezati, mislim, nije baš, nije ti svaka ovaj, kao u Njegoša. I sad šta, i ja kažem, ja osređeno, pa znaš šta sad to znači? Sad znači da danima i satima ja moram da tu drkam po tom dokumentu. Samo kaže ti, ajde. I ništa, mi nekako to narihtamo, i sad Srđan je i mnogo obrazovaniji u knjižnom smislu od mene i stamen jedan tip, onako fino to radi, i ja bi to sve brzo. On je meni Boga mi 4 puta vraćao taj rukopis, da to nije dobro, dok ja stvarno nisam taj 4. put onda eto, to sve uradio, te zadatke koje mi dao, i onda je rekao, i samo još jednu stvar, molim te, ova jedna pesma, mislim se zvala Štrik, zašto, nemam blage veze, kaže, molim te, izbaci je pregledatina. Kažem, nema šansa da izbacim. Kaže, pa zašto? Pa zato što imam 30 pesama, ako izbacim imaću 29. I on kaže, probaj da mi objasniš zašto ti je taj broj 30 toliko važan, zašto me sramota da pred ljude idem sa 29. Pa mi je on objasnio da to nije sramota, jer bolje je 29 da valjaju nego 30, pa da onda ta jedna nikako ne valja. I ja sam, naravno, tužnog srca tu jednu stranicu iz svoje knjige izbacio, tako da, eto, knjiga je ta nušna, zato što je i ta jedna pesma izbačena. I onda je bilo jedno iznenađenje, znam da će dizajnerka gledati ovo, kako ja jako volim primorje Hrvatsko, naravno, najviše na svetu. Pa da to puno Srba voli. Nemoj me ti sa tim Srbima, moli. Ti svoje probleme rešavaj sa drugim gostima. Evo ovako, ja sam pisao toj dizajnerki i rekao, vidi ovako, ja znam da dizajneri mrze kad im se javljaju lajci i kažu, aj samo jednu sitnicu, i to naravno nikad nije sitnica za dizajner, ali rekao, ako ikako, znaš, ako molim te nekog galeba da mi staviš, ja volim galebove, iako su oni grozni, ali ja volim te galebove i galeb čokoladu i galebovi su mi nekako tako Hrvatska divni, a nisu divni. I ona kaže, nema problema, ja sam htjela da ti stavim galeba. Pošalje rešenje Korice i stigne ovo. I ja se prvo užasno ovako zamislim jer kažem, Bože, pa kao zašto, mislim, kao zašto se ta fotografija, mislim da ste uznemirujući. Kao zašto fotografija mene od pre 5 godina kad sam imao styling negde ukraden, nisam nosio aparatić, druga su vremena bila, dobio neke stipendije pa sam tako sretan, pun love. Ja kažem, sve mi je super, možda se skine fotka, pa ne može jer kao edicija ima fotke autora i autorki, fotka može samo da se promeni. Ja kažem, pa ja sam bolju fotku od ove nemam. U tom slučaju ići će ta fotka. Eto, dakle, jedini uznemirujući moment, tu sam pesmu preboleo, ali mi je ta Korica malo bila tako kao čudna, zato što me malo mi delovalo pretenciozno, pa sam čak rekao, nisam ja Rade Šerbedžija ni Miro Furlan, da moja glava ide na Koricu. Mislim, ljudima to ne znači, jel tako, moja glava ne znači sad nekom osobi koji iđe u knjižaru, koji vidi moju glavu pa će kupi knjigu. Pa mislim, ne. Onda je ona rekla, nemoj da podcenjuješ sebe i nemoj da podcenjuješ mozak ljudi koji kupuju, ljudi se kače na lica. Kada je na sajmu knjiga, izložena knjiga, prva koja se prodala tog dana je bila moja knjiga, jer se jedna fina gospođa zakačila za lice i onda je malo obrtala, prevrtala, naravno je blage veze ko sam ja, ali gleda i kaže, pošto, skupo, ali ajde, pošto je lice, tako da ispade da je dizajner koji pravi. Dalje, ima neko pitanje, još? Ima li pitanje iz publike? Inače, ja sam, vama ovo ćemo se skoro svi znamo, rekao sam, ovo će biti jedan jako zabavan program, jer ja volim samo one knjižane programe koji su zabavni. Ako su dosadni, ja sam prvi koji uvijek izlazi s njih. Znači, nikakvog pardona, ako krene gnjavaža, ja ovako kažem, adio. Tako da i ti, Sandiću, znaš, možeš se da pojačaš zabavu malo još. Pa ja sam isto poznat po zabavnim večerima, ajde. 48. strana, ne znam da će... Ja rekao, kad je Tito rekao Stalinu, ne da ti šteći 48. A hoćeš da to čitam sam? Molio bih te. A ja spremio skroz neke druge. Pa, ja moderiram. A inače, to ste primetili da me je najavio kao moderator. Pa moderator si. Pa da, to je isto jako zanimljivo i to možemo pričamo što znači. Mene su najavljaju kao sad pisca, pesnika, ne znam, kultur, tregera, sad ne znam da opsujem šta sve me najavljaju, ali nikad niko nije najavio kao moderatora. Pa sam onda ja shvatio, eto, šta se dogodilo zapravo da onaj posao koji u stvari radiš za pare, za lovu, postane u stvari ta odrednica koja sad ide s tobom. Sad ja dođu kao Zagreb kao moderator. Ja sam sad novinar Gloria Glema. Znači što po meni, ono? Znači, ja čitam celu ovu pesmu. Molio bih. Onako, znači, da te se čuje. Čekaj, popijem vode, izabro si ovu najdužu. Da.
Gnezdo dečaka. Cikorijasti dečak, čuo sam u nekoj predstavi. Aprilsko je zeleno drugačije. Prvi put primećujem breze svetlucaju, a mislio sam da je svetluca samo more. Zamišljam divlje naranđe dok cvetaju u nekom malom vrtu. Na balkonu rastu dve. Ne znam da li su divlje. Rastu uz mene već punu deceniju. Jalove. Pričaju do dugo u noć. Prvo ugase lampu, raskopčavaju nesigurnosti, uzdišu nesavršenost i raskopčavaju. Sve slabije osjećam mirise. Možda još samo tratinčice malene i slabašne kojima se ne primičem. Ravnam se prema nebu. Sve češće se smeju. Svetlucaju kao breze u aprilu. Dok nevina zelene ne pređe u stabilnu. Boju dosade. Siromašni su. Ako smo siromašni, ne moramo biti tužni. Ne drže se za ruke, to bi bilo previše. Koliko traje cvet divlje naranđe, miriše li? Jedna je žena sedela u vrtu, gledala u more. Iz malog vrta pisala o brodovima koji odlaze. O mornarima, o njihovim grubim šakama, o jugu, maestralu, buri i burinu. O vrtu gde cvetaju divlje naranđe, o tome kako je sama. Ako nastupi glad, mi ćemo leći, prespavat ćemo je. Probudit ćemo se šćućureni i tiho hitati u dan. Dodirnuću te kao slučajno. Ti to kao nećeš primetiti. Kao žurit ćemo, kao moramo, kao hitno je. Gledat ćemo u svodove breza u aprilu, tražiti mirise koje ne osjećamo u nekim ulicama daleko od centra. Onda ćemo se pogledati pa se nasmejati. Smejat ćemo se dugo. Nikad nećemo plakati jer se to ne radi. Pogledat ćemo u gnezdo bez rode. Pričat ću ti kako sam dok sam bio mali razbio golubija jaja, bacao ih sa tavana, a nekad sam bacao i ptiće, i rasturao gnezda, i onda kod kuće plakao krišom. I kako je jedna baba od tih golubova sa tavana pravila supu, kako je ta baba živa i danas, kako sigurno ima 100 godina. Tebi će moje priče biti besmislene, jer ja te priče pričam sebi i malom cikorijastom dečaku što čuči u dnu čaše. Pogledam ga, namigne mi, onda ja namignem tebi, pa se osjećam glupo. Mi se nikad ne držimo za ruke. Mi često pričamo o ljubavi. Mi nosimo iste farmerice iz Houndema. Nas dvojica gledamo u isti dlan. Hitamo, čekaj, molim te. E sad, za ove koji vole Beograd. Hitamo modrim ulicama Beograda. Gubimo se po skrivenim kaldrmama. Virimo u tuđa dvorišta. Imamo samo za fast food. Bože, koliko siromaštva, tek sad kapiramo. A daleko od nas u restoranu Fiume jedna devojka jede crni rižoto i njene su usne crne, njen jezik je crn. Ona sedi sama i ne gleda u tržnicu. Ja ti pričam o toj devojci, o tome kako mi je kod zelenog venca prišla pogurena baba i ispružila ruku i ćutala. Kako sam joj dao malo, tako malo para, ona je digla pogled i rekla hvala. I kako sam onda plakao vukući se modrim ulicama ne bežeći od ljudi. Ti me pogledaš, pomiluješ po stomaku, ja pogledam sa strane i nastavim. Oteli smo papirjasti trenutak izbrisane stvarnosti, kao maslačak raspršeni, zaigrani. U nama čuči gnezdo dečaka, čuvamo ga. Sad može Bog Barbar oko na prethodnom snimku od pre 2,5 godine. I samo da kažem Srđanu Sandiću isto jednu stvar. Ja sam bio ubeđen do sad, do pre par sati, da sam bio ovde na ovom mestu pre 1,5 godina. Jer ja nešto sam se malo kao, šta me sad zove opet, ja sam već bio. Ja sam vidio da su to 2,5 godine. Pa te ja sad molim, pred svim ovim ljudima, svedocima, svedokinjama, da nikad više ne sačekaš 2,5 godine, makar ja ne imao novu knjigu, da me zoveš jednom godišnje, jer je užasno važno da ja dolazim u Zagreb, bar jednom godišnje književnim polom. Evo, kunem se pred svim ovim ljudima da ću to učiniti. Hvala ti još jednom što si došao i hvala Barbari Matejčić što nam se posvetila. Ona je, ja sam htio iznuditi spontani pljesak, ali su mi njezini prijatelji rekli da bi to bilo neukusno i da se ono s time ne bi znala nositi, ali molim vas spontani pljesak za Barbaru Matejčić! E sad se vrati na mene. Barbara je moja, ne čekaj, ja moram reći, meni Barbara je bila najzvičajniji gost. Da, sad Barbara tu, a ti Bojane malo sad u publiku. Ove, šalim se malo. Nego, ja bih te pitao dvije stvari u vezi ove pjesme koja je naslovna i, dakle, možda u tom smislu navodi nas da je najznačajnija. Govoriš o dvije stvari, govoriš o nastupu gladi i govoriš o izbrisanoj stvarnosti.
I možda zbog ove pjesme, ali sigurno ne samo zbog nje, ova zbirka u nekakvim pametnim rukama kritičara bi mogla biti proglašena queer zbirkom. Zanima me kako ti sada, danas gledaš na svoje queer stvaralaštvo, da li tebi u tom smislu to queer išta znači više nakon toliko godina govorenja o tome i koliko se taj termin za tebe kao autora redefinirao ili nije? Pa znaš šta, što se tiče uopšte termina raznih, ja sve manje razmišljam o terminima, a što sam stariji sve više živim život. Zvuči vrlo sad populistički to što ja kažem, ali je zaista jedna istina. I sa prethodnom knjigom, dakle sa romanom, ja sam zapravo od tog romana eksplicitnije počeo da uvodim queer elemente, ima toga i ranije, samo na nekom suptilnijem nivou, a ti dok malo ne izbaciš nešto eksplicitno, onda to gomila ne primeti, pa mislim da nije. Dakle, moja odluka je tada bila, ako budem pisao u književnosti o ljubavi, to će biti queer ljubav. Meni je to politički važno i mislim da, na taj da ja mogu doprineti prosto književnom polju pišući o queer ljubavi više nego pišući o nekoj ne-queer ljubavi, kako god je mi posmatrali. Bio sam na jednom skupu u Ljubljani pre par meseci i zapravo ono što ja nosim iz tog programa je u stvari jedna nastavak rečenice da u queer kontekstu je to što ja pišem dobro, ampak ni dovolj queer. Pa zapravo ti nikad, znaš, kad se uhvatiš tako za partikularno, za neke stvari, ti za bilo šta možeš da kažeš ampak ni dovolj. Kao šta znači da bi nešto bilo do kraja dovoljno. Tako da se ja zapravo ne bavim, kako kažem da se ne bavim previše. Dakle, ja prosto tu književnost pišem, pa pišem, evo i u novom rukopisu proznom, opet će biti queer odnosa, queer ljubavi i nekako, ko ni sa prethodnom knjigom, ni sa ovom, ja i ne stavljam kao to na neki pijadestal, niti mislim da je to, mislim da je to najvažniji moment, ali da prosto ova knjiga ne bi funkcionisala kao knjiga, da u njoj nema queera. Eto, to bi bio da neki odgovor. Sad to, znaš, ono kritičari da će da je pročitaju ovako ili onako, kako god je pročitali, kako ono, kud god došli, dobro došli i tako dalje. Mislim, ja stvarno volim ono, nek svi ljudi sa ljubavlju rade svoje poslove, jedni pišu, jedni čitaju, jedni interpretiraju, jedni vole, jedni ne vole, sve to može. Sve. Ali nisi mi odgovorio na pitanje. Pa to sam ti rekao, što ste... Pa što je queer za tebe sada? Jo, pa to stalno ponavljam, svi ovi ljudi znaju, ja sam to sve rekao. Ja queer posmatram kao nepristajanje na jednu dominantnu matricu hijerarhije odnosa moći koja postoji oko nas. Šta to znači? To znači na onu hijerarhiju u kojoj se smatra prirodnim, normalnim, da jedni ljudi budu na određenoj poziciji moći, da jedni nikad ne budu. Pa se sad te pozicije moći reflektuju ceo život, dakle, i na nekakav ljubavni aspekt, poslovni, kakav god. Queer u mom nekom shvatanju je ono što ne pristaje na tu matricu i zapravo zagovara, odnosno živi jedan život u kojem, ako bar ne može da sruši tu matricu, onda paralelno ima neke svoje svetove i živote u kojima je mnogo više dobrog i lepog moguće nego u dominantnoj jednoj patrijarhalnoj hijerarhiji u kojoj se kao zna nekakav poredak, koja je zapravo beskreno dosadna. Ako ti uđeš u neku analizu tog ustrojstva, ono je beskreno dosadno, zato što kao tu se drže određene pozicije zacementirane. Naravno, ovima koji su dole nije dosadno, nego im je užasno teško i dođe da se samo ubiju. Ovi koji su gore, nisam siguran baš da su nešto sretni, ali je kao slabo propituju, jer se naravno boja. Ako ti se sruši svet, ako ti se sruši matrica, srušio se tvoj svet. A kako ćeš živeti u prostoru kad se nešto izmakne, kad moraš? A ovaj queer dopušta ti da može, da se to se izmaklo davnih dana, ali se život zapravo živi super. I meni je ono, ja ne volim taj jedan, kako kažem, usko aktivističko posmatranje queera u nekakvoj, ono, u nekakvom žrtvenom tom. To mi je, mislim da ipak, naravno, ok, aktivisti, zagovaranje, menja se svet oko nas, ali da životi mogu biti i često jesu mnogo sretniji nego što nam se predstavljaju prosto. Ja te ne pitam ovo sve slučajno, nego te pitam sad iz svog iskustva i svoje frustracije širenja nekakvog virusa korone i medijskog djelovanja, gdje zapravo shvaćam
da iz nekakve moje novinarske iskompleksiranosti sam uvijek mislio da mora sve biti naputreno, pametno i tako dalje, a zapravo sad sve više uviđam kada sam proširio polje svog medijskog djelovanja da ljudi kurca ne znaju. I da zaista je užasno važno postaviti ta elementarna pitanja koja su možda ovoj publici dosadna, prazna ili odgovori će biti očekivani, ali mislim da je užasno važno da sad ovo što si odgovorio, si odgovorio. Zato što će tu nekada neko na YouTube-u prvi put čut za tu riječ queer i baš mi je važno da ti to sad objasniš što je, jer naprosto ti si kreator tog nečeg što se zove queer. Pa eto samo ide, mislim, ima jedan moment koji meni zanimljiv i mogu tu i da se hvalim, pa što da ne. Ove, to je, kako bi se queer preveo na srpski? Kada, ne, bi, ne. Kada bi ga morao prevesti za pare? Nemoj to očinješ drugo da ti kažem. Ajde, nego, ne, kada, na ono pitanje koliko teško queer književnost ide dalje do čitalaca, koja se silna vrata zatvaraju ako ima queera i tako, ja onda idem, kad odem na takve programe gde se očekuje kukumavčenje, onda ja potpuno dođem nasmejan, lep, smiren i kažem da je nikakvi tu, ja, kako, šta je tvoje osobno iskustvo? Sve je savršeno i božanstveno. I da kao, pa da li, sigurno je negde su se neka vrata zatvorila. Kažem, ne znam koje su se zatvorila, ali eto, moj roman je dobio nagradu Mirko Kovač koja teži 5000 eura bruto. To je, znači, roman u kojem imaš eksplicitnu scenu seks dva muškarca, kako ti kažem, regionalne nagrade, pa sad da je toliko sve mučno i teško. Ja sam siguran da prosto ta knjiga ne bi to dobila. Dakle, ako je, da je toliko oko nas. Naravno da je jezivo i problema ima i nasilja i svega, ali hajmo nekako da uvažimo sve te elemente. Dakle, postoji jezivo nasilje i te, ali postoje i ovi momenti, pa zato i komplikovanije sve. Ali ovaj, onda ja kažem na tim skupovima da u stvari, ne znam, ja ne razumijem šta je pitanje, šta je tu problem, kada to sve fino ide i teče i tako da. Mislim da je nekako važno i to reći sad, makar naravno nije knjiga dobila zbog queer elementa nagradu, ali je bitno da je dobila jer u stvari onda preko te nagrade od koje se ne očekuje da ima ikakvog queera, kad čuješ Mirko Kovač ne pomisliš baš na queer. Pa da, i onda kao nekako ta knjiga ode dalje, pa ljudi kažu, u bok, te vidi ovo sad, znači, kao ovi su u stvari kao odabrali i poslali poruku da ovo treba čitati, a ovo ima ovo. Tako da ide to. Ide to sve, ovaj, ide to sve kao još bolje. Ja nekako, samo ako mi svi budemo živjeli bar stotinja godina, bit će to bomba. Biće to super. Obzirom da si estradna knjižana zvijezda, ti moraš nastupati. Pa ti si mnogo veća estradija, ne mogu da dobacim. Da, to je istina. Ovo je šalim. Stanica 23. Ali nisi, ja ne znam, potpuno si mi sad razbio koncept ovim naručivanjem. Da. A ti znaš kako mi na estradi kada... Samo što ti još nemam eura da ti ljepim da, na... Da, mi na estradi kada ručuješ, onda zalepiš, a ne da. Ovako da naručuješ na prazno. Kasnije, evo, za tri, evo, ajde, tri, četiri dana. Ajde, budiš evo, meker, čovječe, evo, radiš... Evo, ugovor je tu, potpisat ćeš ga, sve će biti dobro. Radiš pet programa nedeljno, a nemaš da platiš pesmu. Nemam, ajde, pusti, pa mi u Evropskoj uniji samo sve preko kartice plaćamo. E, ovu volim, dobro, hvala što oslobađajuća. Oslobodi se nepotrebnih stvari, otvori sve fioke, povadi fascikle, bele, plave, ljubičaste, izvuci iz njih sve te papire za koje si verovao da su dokumenti. Ali to nisu dokumenti, to su obične papirčine, neke čak izbledele. Na njima se jedva naziru slova i brojevi, svedočanstva ranijih života, dokazi da si nekad i to bio ti. Izvodi iz matične knjige rođenih, venčanih, umrlih, neki kucani na pisaćoj mašini, jedan dvojezičan, jedan s pogrešnim datumom smrti. Iz dvojezičnog si saznao da si dupli blizanac. O, kako je divno biti dupli blizanac, pa ti jedino i možeš biti dupli blizanac, kažu. Dupli blizanci vole ljude, ljudi vole duple blizance. Išao si kod numerologa, astrologa, onkologa. Prvi ti je rekao da si predodređen za život na visokoj nozi, drugi za tantrički seks, treći da su te doveli na vreme. Ali čemu sve to? Pobacaj te papirčine, oslobodi koverte, fascikle, kese, fioke, nek prodišu. Seti se kako je tvoja mama spaljivala garderobu svojih umrlih roditelja, spaljivala i plakala. Ti tad nisi plakao, nisi osjećao ništa, samo si je gledao kako vadi komad po komad tih krpetina i kako ih polako obuzima plamen, a ona plače. Oslobodi se nepotrebnih stvari i pečata, plavih koverata s pozivima na ročišta, belih koverata s rezultatima i dijagnozama, roze koverata s isečcima iz novina, jer ti si nekad isecao članke iz novina, čuvao tu gomilu mrtvog teksta. Pobacaj to sve. Šta čekaš? Oslobodi se. Hajde, kreni. Život ide dalje. Život ide dalje.
Moram da kažem... ja tebe obožavam, znači, ne, ja imam toliko temu kada radim ovo sve, koliko god to ljudi meni nikada ne vjerovali, i uvijek ono, najebem 100.000 pitanja, da ako neko ne bude govorio, a ti fakat govoriš. Pa kad si mi najavio ko moderatora, sad samog se sad ukupam. Izvoli. Dakle, ova pesma, da možda je to trebalo i da napišem, kako to sam mislim. Ja sam čitao poeziju Tanje Stupar Trifunović i slušao često Tanju Stupar Trifunović iz Banja Luke kako govori poeziju i ritam govorenja Tanje Stupar Trifunović je u stvari je meni dao taj, kako se kaže, on me, uveo me u moj tekst. Jer sam nakon njene zbirke Razmnožavanje domaćih životinja, tako nekako tu njenu muziku zadržao i rekao daj da napišem jedan tekst, da prosto nekako na toj Tanjinoj muzici izvedem svoj tekst. I mislim da ovu pesmu, sad to ćemo se nekad mi sresti, da ću njoj da pročita javno, siguran sam da će to biti potpuno ista muzika. Dakle, da smo na neki način tako komuniciraju naše poezije, nije to preko motiva, niti preko tema, ali preko te muzike. I ne znam se zvao Tanja Stupar ovde. Ču, obavezno ćeš je zvati, da. Evo, se jedu stalno zovem regionalne umjetnike, malo... Da, pa imaš i divne ove hrvatske, ne mislim. Tema je oslobađanje. Ja bih volio da malo govoriš o svom autorskom oslobađanju, pa nužno i intimnom oslobađanju, koje su bile zamke u tom procesu. Imaš li osjećaj da sada autentičnije ili slobodnije pišeš i govoriš, jer ta mimikrija koju mi histrionični imamo je da smo jako slobodni i autentični od početka, jel? A mi znamo da smo zavaravali, jel? Pa dobro, ja nisam ni slobodan ni autentičan sigurno. Mislim, meni je to potpuno jasno, dakle, tu nema šta. Ja osjećam zaista da pišem sve lakše i lakše, s tim da i dalje imam strašne strahove u vezi s tim što pišem. I trudim se zapravo da razdvojim one strahove koji idu prema očekivanjima od spolja. Jer su oni ubitačni, oni zapravo ne znači ništa. To znači ono kada objaviš roman i on dobije neku nagradu, onda čuješ iz 200 usta, čuješ kad će novi roman. I ti kao, haha, kao nema veze. Međutim, bar 200 noći tebi pred spavanjem padne na pamet to, šta ako ja nikad više ne napišem roman? Jer šta u stvari, kao svi ti ljudi nešto čekaju. Onda kad malo bolje razmisliš, čekaj, ali kao šta ljudima zapravo znači u životu da li ćeš ti napisati još jedan roman? Apsolutno ništa. Dakle, apsolutno ništa na svetu ne znači da ja više nikada ne napišem ni jedan tekst. I ja sad sebi to ponavljam i naravno da nije lako, jer ti imaš onda i tu zavodljivost javnih programa, druženja, svega, sve to naravno, to voli, znaš, intervjui, fotke, lajkovi, srce, sve, ja to obožavam, naravno, ja pišanje u inbox, obožavam kad se ljudi javljaju, ali se negde konstantno, dakle, borim da kao nemoj da upadneš sad u to, jer to onda više nema nikakvog smisla. I nekako ova knjiga jeste bila, sad je ovo kao šizofreno, kao jeste bila i prema publici, ali ja sam potpuno svestan da ova knjiga, ljudi pitaju što si napisao posle romana, knjižicu, poezije, tako. To nije baš nešto logično, tako to, jer kao kad si se lansirao, ne, udri sad po tim romanima, sad ću da se to prodaje, da te zovu. Onda ja kažem, ali ja sam dao pod naslovom ovome pesme igre. Dakle, kod mene još uvek postoji ta neka dečačka radost igre, pisanja, istraživanja, tog, te upitanosti, da mi nije mi jasno do kraja. I kao ovo je moja mala pobeda da nekako imam pravo da taj ja radim te stvari. Dakle, da ja mogu da napišem 29 pesmica, da ih nazovem pesme igre i da to bude okej, da to ništa ne mora da bude spektakularno, epohalno, ne znam kako, ali da meni pričini nekakvu sreću. Da, tako da to što se tiče oslobađanja, to bi neki odgovor bio. Sad u pisanju, ja kao što volim ovako mnogo da govorim, ja isto tako udaram po tipkovnici i da, ja uvijek imam eksterne tipkovnice jer slomim na ovome laptopu. Zapravo, vidiš što su ti ona, ja sam biološki rođen u ovom vremenu, ali je pisaća mašina sigurno bila da mu udarati koliko. Dakle, ja isto pišem, tako to su solilokvi, to ludilo teče, to su rukavci i sve. I trudim se da još više to pustim. Da pustim, da nekako neka to ide. Neka ide i da vidim onda što će biti s tim tekstom, materijalom, da se, ne znam, tim žanrovima, podelama, očekivanjima izdavača ne povinemo. I super su mi, to često sa Stašom Aras, koja, ne znam, što nju si zvala, je tako? Yes. Nju jesi, dobro, Stašom. Često pričamo kao da ne upadnemo u to da nam kao svaka nova knjiga mora biti bolja od prethodne, jer mi onda u književnom polju nešto pravimo.
Pa šta je ako nije bolje od prethodne? Pa isto, pa šta je ako nije neka specijalna knjiga, neka slatka neka knjižica, romančić neki, fin, onako pročitaš ga u autobusu, na plaži, neke pesmice, ovako nežno, neko izdanje. Pa to je isto potpuno okej da dopustimo nekako sebi da... to ti je ona večita, znaš, kao nisi nikom dužan i nisi nikom kriv. Ali nekako smo svi poverovali da jesmo jedno i drugo. Pa onda moraš stalno da ponavljaš i naglas i da u stvari sa tom procesu stvaranja boriš sa tim iza sebe. 16. Šta li je 16? Ja volim te da ovu onako sporije pročitaš. Ali nemoj udarati sad lagano. Dobro, ovo je jednako nežno. Ovo je balada. Da, ovo sad, mogli bi Gabi Novak da je otpeva tako nežno. To je ne, tako neki štim. Sanjana. Ponekad sanjam da svi živimo zajedno. Promičemo se kroz hodnike i sobe sudaramo. Ne možemo se prebrojati. U snu je uvek vedro i nikad nema buke. Sve nekako teče. U snu svi živimo zajedno i ne postavljamo dodatna pitanja. Bliski smo i nežni, dodirujemo se. I smejemo se glasno. Pogledi su nam bistri. U snu uvek živimo blizu mora i sve miriše na borove i smokve, ispod kojih zamišljamo kontinente. Kad se probudim, mračno je i tiho, zagušljivo i pusto. Pokušavam da se setim svih nas koji zapravo i ne postojimo, pa nas zbiram, čuvam, da budemo spremni i čekam taj miris i dan kad ćemo se sresti. Ovo bi u Srbiji rekli Arsen Propo. Ovo sam ga ubao baš onako, uf. A, šta kažeš? Uh-huh. Ne, ne bih je rekao da je. Ja bih rekao da je Arsen nastavio živjeti kroz tebe. A reci mi, kada pišeš ovakve pjesme, ja znam da onaj tvoj komparatistički identitet kojeg se sramiš i prezireš ga i najrađe bi ga, kako si rekao, lupio, a dobro, to mi si pogrešna odluka u životu upisati komparativnu književnost, ali eto, živim s tim. Kako ti je bilo pisati ovu pjesmu i, mislim, znam da sigurno je nekakav, ono, guilt tripper u tebi, misli, bože, šta je ovdje pišem, jel? Jer, da, kao, da, tako, malo je to nekako, sladunjavo, za moj upis. Da, sladunjavo, da. A dobro, sladunjavo je, ali imam ja i te neke svoje sladunjave momente i dane i tako je. Strašno sećam u Hentu, ili se kažu hrvatski G-Gent, u Srbiji kažu Gent, ali se Gent, čita Hent. U Belgiji sam bio pre par godina i sećam se St. Martin's trg. Ja strašno volim da idem po kafićima, da ispijam kafe, piva, šta god i da budem satima tako po kafićima s nekim notesima, svešticama, da tako reći da ne radim ništa, da uživam, gledam sve te ljude, pa golubovi, psi, do duše pasa baš i nema, u Belgiji su sklonili. I tako sam popio možda 2-3 piva tada u tom Hentu i napisao u svešticu tako ovu divnu ljubav, tako se nežnu pesmu i pošto ja imam uvek oko 30 nekih notesa aktivnih, dakle, znaš, haos potpuni, to je negde otišlo neki ćošak, bačeno je svašta preko toga i u nekom velikom spremanju ja malo to prelistam, jer kaj da prepucam u Word, nikad se ne zna. E, i onda kad sam komponovao prosto ovu zbirku, tako mi je trebala jedna lepa pesma, fina pesmica, onako nežna i to, kažem, daj ovo iz Genta, sad ću ja to fino stavim, malo sam i ušminkao. Ali, kažem, imao sam, naravno, neko kao, bože, ali baš iz ono, u vezi s ovim prethodnim odgovorom, što da ne, pa neka i nje tu, ima mjesto za nju, pa šta fali, nek bude, ali neka dušica će to pročitati pa će se s tim povezati. Čak su mi neki rekli kao, to ti kaže najbolja, kažem, stvarno, to ti je dobro. E, a sad možemo biti kao pravice da smo zapravo mi i da smo, da ovdje sad njih nikoga nema i ovi koji će te gledati. I ja te sad pitam, na primjer, o čemu ti sanjaš sada kada si, u kojoj si ti godini, 35. 6. 5. 5. O čemu sad sanjaš? Što bi bio taj lijepi život, ovaj sanjeni iz pjesme? To je ono kao kad sam bio mali, ja sam bio štreber, pa smo svake godine imali šta sanjam, a šta mi se dešava. To smo svake godine pisali te sastave. Ja se niti jednog ne sećam šta sam pisao. Šta sam tad sanjao? Pa da, odgovori su dvojaki. Prvo, ja zaista sanjam vrlo intenzivno socrealističke snove. Dakle, to je kao da gledate seriju Bolji život, uvek su jasni likovi, pamtim sve dijaloge, situacije, dakle, kao
kao što bi preko dana gledao domaću seriju, ja kad spavam u glavi ide isto. Ove, čak imam nekad toliko intenzivne snove da uopšte strah me je da pitam neke ljude, ono kao, tipa sad, Barbari, jesmo li mi stvarno pričali o tom ili, ne. I mislim da je to super imati te snove, jer ja u stvari kad se probudim stalno imam nekog sadržaja, prosto da to procesuiram. Ja i dalje sanjam o bezbrižnom životu. O tome da, u stvari, i to smo pričali sad ti, a šta znači biti kao srećan? Mislim, biti srećan znači biti bezbrižan, biti s minimumom stresa, biti ono i rahati sabur, što kaže u Sarajevu, biti potpuno nekako biti smiren, daleko to, ja i dalje, ali nekako mi se čini da i ka tome idem, i da mi je to počelo da ide ka boljem kad sam počeo da se naplaćujem. Da, kad sam počeo zaista da imam svoju tarifu i da nekako budem ona vrsta zverke koja puno košta, pa ako ćeš da imaš da me platiš, da ti ja dođem i tako dalje. Dakle, znaš, shvatio sam zapravo šta u ovom vremenu, šta će meni obezbediti mir, pa pod jedan novac, naravno zdravlje, ne? Ali u stvari, sad zamišljam tako jedan život u kom neću morati da radim skoro ništa. Skoro ništa, dakle, da zaista živim tako jedan život fin, opušten, da konzumiram sadržaje koji me zanimaju, da ne radim ništa što me ne zanima. Da ne moram da budem fin ni prema kome, nemam ni politički korektan, ni tako. I mislim da sam na dobrom putu. I da bi onda bio još 5 puta bolje nego danas. I ljudi kažu, pa to bi strašno, bi monstrum neki, čudovište bi bio. Ne. Kažem, bio bi 5 puta bolje. Kad bih bio potpuno miran. A kakav je bio put do tarife? Kakav put do? Do tarife. Jer ga razumeo do Tenerifa, rekao. Pa mukotrpan. Ja sam ona generacija koja je od srednje škole pa nadalje prolazila razne seminare, obuke iz koje kakvih demokracija, ljudskih prava, asertivnih komunikacija i tako dalje i tako dalje. I sve sam tu uspešno ja pohodio, dobio sve moguće sertifikate i tako dalje. I uz sve to mi je ubačena u glavu ta ideja o volontiranju, besplatnom radu i tako dalje. I ja u stvari negde od oko 30. godine života pokušavam da se izlečim od tih nekih 15. godina, nadam se neće baš 15 trebati, da se od tog jednog koncepta odvojim, a nije lako, zato što ti kad si gimnazijalac pa te gurnu u te spike, ti u to sve poveruješ. Dakle, ja sam bio najbolji onaj štreber svih mogućih seminara, idealan za nevladine organizacije. Mene kad pozoveš, ja to sve usvojim, ne dovodim u pitanje, pa sve onako kačim one silne sertifikate, nema za što nisam sertifikovan. A niko neće te plati. I onda kao shvatiš, čekaj, šta sa čemu? Čemu te nenasilne komunikacije? Kome nenasilne? Pa sad ću biti nasilan. Dakle, bez honorara neću da ti otvorim usta. Da. I onda kažeš, naš agresivan je, bezobrazan, bahat, samo hoće pare. Hoću, reko, daj pare, pa ćeš onda dobiješ sve drugo. E sad, ja se nadam i nekako imam ono, i u kući, i okolo te, viđam te mlađe ljude, rođene oko 2000-te, čak sad vodim radionice sa učenicima 8. razreda, mislim, na svu sreću, oni nisu popušili tu priču, tako da zapravo s našom generacijom ta bolest se završava, meni se čini, ko pretekne, da ovi klinci potpuno imaju taj moment kao, ja da ti nešto za džabe, kao nema tih takozvanih ideala, pomiri Srbe, Hrvate, Muslimane, daj pravo, više, znaš, ne gledaju na taj način, nego kao, uvaži ti mene kao osobu koja radi posao, pod jedan, a pod dva možemo svu tu agendu tvoju da sprovodimo. E sad ovo što ti ja govorim, naravno to sad, kako ti kažem, ja sam svestan da ovakvim javnim govorenjem ja sad sigurno zatvaram sebi neka vrata za neke poslove ovih, kako se to zovu, to su ekspertskih tih master klasova, na seminaru dođe ekspert, podrži predavanje, pa ono upitnike, ja zatvaram sebi vrata ka tome, ali nema veze, znaš, ima drugih tu vrata koja će se otvoriti. Mislim, užasno to teško raskrinkati, zato što je ono, to je tako nama podvaljena jedna priča i ja sam dosta ljut bio kad sam nekako to sebi osvestio šta sam popio. Znaš šta, ja te ovo sad pitam zbog toga što mislim ja i sam isto imam taj problem i puno ovdje ljudi prisutni sigurno imaju isti problem, a to je ono što je nepopularno jer dolaze sad iz te popularne znanosti, popularne psihologije, a to je taj termin koji se zove
self value, jel, odnos prema vrijednosti, prema sebi samome nekakav, jel? I on je, ja mislim, jako odgojen, on je to Seka Sablić zove sirotinskom psihologijom, to da zapravo od početka svog neodgoja familijarnog i obrazovnog si informiran da zapravo, koliko god sad ovo zvučalo preuzetno, ne vrijediš, jel? I taj put dolaska i kao homoseksualac i kao underclass u svijet gdje moraš objašnjavati da ovo ipak košta, da ovo treba i hranu i krov nad glavom, je zapravo bolan. I zato te to i pitam. Dobro, mislim, nije bolen, koliko boli, ali bolen, ali nije nemoguć, mislim, to je. Pa, težak je, nije nemoguć. Treba više drskosti, ali drskost zapravo nije nasilje. To je isto, znaš, kad ti si drzak, kao, ovo hoću, ovo neću, mislim, ili nedavanje previše izbora drugoj strani, to je u saradničkom smislu sam, ono, učio se uvek tome da, znaš, ono, da se svi svemu prilagode, da se nađe zajednički, nadana. Ja sad imam moment, ja ponudim i kažem, ovo je opcija koju ti ja nudim. Ako odbiješ, odbio si, ako prihvatiš, skoro svi prihvati. O tome nešto potpuno jedan sad promjena. A pita mi nešto još o knjizi. 17. strana. Pa to je sve o knjizi, by the way. O svemu se tome progovorio u knjizi. PTS, to je pjesma, ne bježi od nje. PTSP. Pričali smo kako rat iza brda tutnji, a jedna devojka kosu u moru pere. Dok štrcaju granate, opet smo pričali o ratu, jebem ti, sve ti jebem vas da isto. Pričali smo kako na Božić skoro puno autobus begunaca ide prema Subotici, jer Subotica je granica. Svi su kupili karte u Beogradu, ali ih svi ne doživljavaju kao ljude. To nisu ljudi, to je masa, gomila, krdo. Konduktor ih zbraja kao kilažu. Koliko kila ima 30 ljudi koji pokušavaju da pobegnu iz jedne zemlje, kroz drugu, u kojoj ne smiju da pisnu, do treće, četvrte, neke obećane Evrope u kojoj će ih sprcati u veliku sobu, halu, hangar. Već viđen scenarij. Hoće li i oni negde oko Rima, na primer, negde oko divnoga Rima raditi na plantaži za uzgoj malih rajčica, onih bez imena i dokumenata, oni koji ne postoje. A mi ćemo onda u velikim, kao groblje velikim marketima, kupovati te male rajčice, fino spakovane, jer mi volimo fine stvari, jer važan je dekor, a ne samo vitamini. Nismo mi krivi. Oni su mrtvi. Nastupila je društvena smrt. Oni su društveno mrtvi, a biološki živi. Živi su, a u zemlju ne mogu. Konduktor uzima čašu, veliku plastičnu, kao za pivo. Oni daju koliko imaju, koliko moraju. Za sretan put, kaže konduktor kroz smeh. Kroz autobus čuješ. Mir Božji, pa šuškanje para, pa zveket gozdanjaka, pa Vajstinu. Klackamo se kroz ravnu Vojvodinu na Božić, Vajstinu se rodi, niko ne sme da pisne. Ne mogu te ne pitati, obzirom da je ova najpolitičnija pjesma, zapravo, naravno, odnos prema ovoj bizarnoj ili vulgarnoj ili toksičnoj svakodnevici koje svjedočimo. Kolega koji je bio prošli prije tebe, Nikola Lekić, mi je pričao o tim anegdotama o kojima se ne govori, naravno, u javnosti, a to je da postoji taj jedan tunel na granici Srbije i Mađarske, gdje ti seljani prodaju te ljude međusobno, a oni se znaju preko tih svojih njiva, pa ih vraćaju, pa zarađuju na njima pare iznova. Kako ti vidiš tu situaciju, koliko ju pratiš, šta znači uopće pratiti tu situaciju, koliko mi zapravo imamo kontakta s tim ljudima s kojima ne možemo imati kontakta ako nismo... Pa ja mislim, ja kontakta nemam, imam susrete. Uh-huh. Ta situacija s konduktorom je zaista bila kad sam išao kod svoje babe na Božić, na samom početku svih tih događanja, i mene je to tad strašno uzrujalo, ali ništa nisam napravio. Dakle, ja sam bio taj putnik koji je užasno iznerviran, sačekao da dođe na selo kod babe, onda za stolom ispričao tu priču, ljudi onako gledaju za stolom kao što se ti uzrujavaš sad oko tih nekih tamo što dolaze i prolaze, pušti to, to je bio komentar. A sad pre nekoliko dana ili nedelja sam iz Beograda se
vraća za Novi Sad. I u jednom momentu sam samo shvatio da opet konduktor nešto raspoređuje ljude i sad je kao šta je ono, jel sedite na svom mestu, međutim svi nešto sede i ja shvatam da on zaista po boji ljude odvaja. Svetliji sede napred, tamniji sede nazad. Ja sam bio negdje na sredini ovako. I opet nisam ništa napravio. Ništa, nekako, i gledam tako svi mi koji smo sedeli u tom prednjem delu, niko nije ništa napravio, vidim po pogledima, po neverbalna komunikacija, kao dosta je uzrujanih ljudi, ovi koji se pomeraju da sede, koji su pomereni da sede nazad jer su tamni, čute i naravno s tim kartama koje su platili, idu tamo, svi mi malo manje tamni, isto tako prihvatamo da sedimo u prednjem delu autobusa, prođe tih 80 km, mi izađemo, oni nastave. Da, moje zapravo to, moj to pitanje, da li ja ne reagujem jer u stvari nemam snage da uđem u sad u celu tu stvar. Nemam pojma. Odnosno, ili ako bi krenuo da reagujem, da li bi onda pucalo na sve strane. To ćemo možda videti i čitati u ovim u medijima, ono, znaš, kao mladi autor, ono, napravio darmar u autobusu i isprebio bele ljude. A kako se onda poslije osjećaš kada to sve prođe i kada ne reagiraš, jer mi stalno ne reagiramo zapravo, jel? Ili reagiramo iz nekakve super privilegirane pozicije u kojoj, eto, ja sad kao novinar nekada mogu nešto napisati, ali zapravo u ovoj stvarnosti koja je tu gola, kada dolazi taj čovjek i traži te tu kunu ili te traži nekakvu pomoć, pa se ti uplašiš, pobjegneš, makneš, kažeš da nemaš i istina je da nemaš i da ti se ne da i da si umoran. Kako prorađuješ to kasnije? Jer ovo je sad anegdotalno pričanje bilo, ali imaš sigurno odnos prema tome jer si ti upravo kao i svi mi na ovaj ili ovaj način bio taj prljavi, nepoželjni, netrebani. Ja sam od takozvanog pravog aktivizma isto digao ruke, jer sam shvatio da ja nemam snage za to što se očekuje da je pravi aktivizam koji će dovesti do nekakve društvene promjene. I rekao sam, ok, bit ću onaj tihi koji samo u tim delatnostima o kojima radi će kontinuirano raditi, zapravo sprovodeći te priče. Ja pišem, vodim radionice pisanja, vodim razgovore i u tim delatnostima ja radim koliko mogu. I za ovoga života mi se čini da je to što ja mogu da napravim. Neko drugi može da ide na barikade, neko se kandiduje da bude političar, neko uzme pušku pa puca, to mi možda najviše žao što nisam taj. Puca. Ja sam siguran, na primjer, drugi svjetski rat, ja strašno štujem partizane i sve. I kao, wow, divim se tim biografima, mladi ljudi, između 15-20 godina pucali su na fašiste, izgubili su živote, pa ja bi se prvi usro, bežao gde god mogu. Znaš kao, razumiju, ja sam taj čovjek, ja ne bi to mogao, ja bi se plakao kad vidim kalašnikov ili nešto, pa ja se bojim toga, ne znam, ja, teške su te puške, znaš, ono kad pusaš pa se sad treseš. Ja bih i onda, u stvari, ja ne bi bio taj kojima se divi, meni to potpuno jasno. I mislim da je bitno da mi je jasno. Jer sam se jedno vreme zanosio, o, puška, mi ćemo sad, ne znam, idemo po bankama, pucamo, ubijamo, davimo. I kao, ne da Bože mi neko ponudi pušku, ja bih se, znaš, otrčao iza negde, kao, to je ta vrsta. I ništa, onda radimo, evo kao, procesuiram na taj način da prosto radim tu gde mogu i koliko mogu da radim i da nekako u samom sebi kažem, pa dobro, to je okej. Prihvataš da neke stvari ne možeš. Prihvataš da nisi tako divan i moćan koliko si možda poverovao da jesi. A da ne znači si nemoćan, samo prosto si eto u ovoj. Ovo je tvoja ploča u kojoj ćeš se vrtati i to je to. Ploča se zove Ljubavna i njezina stranica je 44. To bi bio single. Tvoj single, intertekst je Lepa Brena. Inače, samo da kažem, pošto je kao sad single, ovo sad ispade, ova knjiga je ispala kao ono kada, tako ljudi neki doživljavaju, kao objavio jedan roman, piše drugi, ali da ga ne bi zaboravili u ovih 2-3-4 godine, izbaci neki single i onda malo se vrti, znaš, idem jadom po programima, kao imam nešto, tako da u stvari se to rekao da snim. Ljubavna. I zaista je referenca Lepo Brenu. Aman, što se uhvatio toliko te Lepo? Pa vole, pa poštujemo Brenu, Bože. Ajde. Ljubavna. Nije ljubav sve što vidiš, nasmejana lica na fotografijama svenčanja, ucveljena lica na fotografijama posle porođaja.
Jutro nakon vezanih orgazama. Svetlost koja te preplavljuje dok roniš. Svetlost koja ti otvara čakre. Zalazak sunca u Savudriji. Nova frizura, novi kapci, novi zubi, otplaćeni krediti, mrtvi žiranti, honorar od kojeg možeš da živiš pola godine, osunčana guzica, nečija ruka u tvojoj, kap jutarnje rose. Nije ljubav sve što vidiš, zato pazi kome zavidiš. Bože. Zna samo se, tako da. E, a daj mi reci, kada si odustao od Josipe Lisac i... Ne, samo kaži kako sam napisao ovu pesmu. Vratio se lepe vredi. Ma dobro. Pa to sve moraš da ističeš. Sve ću, pošto da, intertekstualnost, moramo te reći, intertekstualnost, promjer konceptova, ono. E, da. Ima divna ta pesma, pazi kome zavidiš od Lepe Brene, divna, divna. Ja obožavam tu pesmu. I kad sam ovu pesmu pisao, kaže, pa daj nekako da ja prosto da uvedem tu pesmu koju obožavam, od pevačice koju obožavam, u poeziju svoju i prosto, eto, kao, ovo je, kako kažem, bio moj način da prosto uvedem to što volim da pevam malo i u ovoj knjizi. Malo sam mislio da će to, znaš, ono, urednik da će reći, o, nemojte jeftine fore, molim te, citate Lepe Brene, to. Međutim, nije se nešto bunio, ja sam to stavio u kurziv da me ne tuži, nemam pojma Lepe Brene, kaže, dobro, što sam mislio, gdje ti je referenca? Tako da sam stavio u kurziv čisto, ali da, tako, onda ja malo, kad idem po tim programima, onda pevam, tako, to je sve deo ovog posla zabavljačkog, malo pevaš pa ljudima bude lepo. A da, šta si pitao, a ne, pa ne znam šta, nemam šta ti kažem. Super su i Josipa Lisac i Lepe Brene. Ja volim sve te pevačice i strašno lepo poštujem te pevačice radnice na sceni, jako ih poštujem. Iako se onda kaže, ja šta, one su ono, krimi krugovi, podržavaju nacionalizme i tako, kažem, pusti ti, nisu nama pevačice krive ni za šta, mislim. Ja sam kao dete i svih godina uvek voleo samo pevačice. Ja muške pevače ne volim. Nikako, znači, ni jedan glas muški, ništa mi nije zabavno kod tih muških, niti ništa oni znaju da otpevaju. I tako ta cmizdrenja Arsena Dedića, to sve meni jezivo, ono, arlaukanje Harima Taharije. O stranoj muzici da ne govorim. Ja. Moji prvi dani radosti kao seoskog dečaka su bili ti ispred televizora da pojačaš do daske sve te pevačice. I to je zaista bila jedna potpuna radost, dakle, ono, oslobađanje, ti plešeš, pevaš, igraš, imitiraš, školske priredbe, onda nešto malo peva. Znaš, da dođu godine kada te nešto kao ubede da u stvari ta pop kultura ti više štete pravi nego dobrog. Ja sam i tu priču popio, sve loše priče popio u životu. Popio, pa sam se vratio opet oko te magične 30. godine, pop kulturi, pevačicama, ja pop kulturu i taj, ne znam, i tur folk, kako god zvali, konzumiram, to sam ti prošli put ovdje rekao, konzumiram kao deo kulture, te jedne opšte kulture koje konzumiram i ne vadim je iz tog konteksta, dakle, ne radim ono što možda neki naučnici onda rade, pa sad analiziraju, pa ne, ili ovo što se sprdaju da to nešto glupo i tako, ne. Dakle, mene neke stvari uveseljavaju, neke me ne uveseljavaju, neke stvari konzumiram, neke ne, nekako ne stidim se ničega toga što konzumiram, što meni stvara neku radost ili poriv za stvaranjem, ili me opušta, ili me zamisli, tako dalje, tako dalje. Nije me ranije navodilo nerazmišljanje to kakav je život pevačica, ko njih u stvari čuva, kao ima li koji se biko bavi tim pravima njihovim, kako to ide, pa sam malo čitao i tu vidim da je jeziva ove situacije, ali te žene uporno rade, pa rade. Sam išao neke nastupe turbo folk pevačice, gledao kako one nastupaju od ponoći do četiri, koji je to rad? I onda će neko da kaže da je to nešto glupo i tako dalje. Znači, ja kad sam vidio kako te nastup izgleda, rekao sam, mogu samo da ti se klanim i da te platim. I ne znam, sad kažu, znaš, meni isto neki sad pripisuju, pošto ja sam radikalni levičar, iako to mnogi kažu nisam, ja kažem, ja sam najradi, ja sam ekstremister levi, znači radikalni levi, ali s ljubav. I onda su nekri kao, to sad tako hipsterski, levičarski, sad, znaš, ti kao pop kultura, folk, narodnjaci, ovo, ono, ja kažem, ma nemoj. Šta sad to znači? Kao, ne može niko da uzme nešto što je iz neke tu naše opšte kulture oko nas i da onda...
Nisam mu mislio dobro artikulisao, pita nešto drugo. Okay. Madonna je u jednom intervju za časopis intervju... Jesam ti rekao da ja ništa o strancima ne govorim, Madonna je strankinja. Evo, pomoću ti malo, prevešću šta je rekla. Rekla je da je u životu, ono što je najvažnije što naučila je da ti trnci koje je imala oko srca ne znače rak, to je ovaj odnos prema hipohondriji i neurozi koju svaki čovjek mora negdje proći u formativnom razdoblju i da će nalaziti majke u drugim ženama i u drugim ljudima i da će ih jako puno biti. Ti si napisao jednu prekrasnu pjesmu koja se zove Mama. Ja bih te molio da ju pročitaš, ona je na 9. strani. Mama. Moja mama širi bele pelene, u dvorištu na vetru. Lice joj se ne vidi, kosa joj nije bela, prsti nisu skvrčeni. Nigde nema dece, ni kuće, samo bele pelene što plešu oko nje. Ili oko neke druge mame, ili to i nije mama. Zapravo, volio bi da bi nešto ispričaš o tome, znaš, o tim susretima sa svim tim zapravo ženama u tom životu, o kojima si na neki način pisao i koje su doživjele puno omaževa, ja se kaže omaževa, omaževa, ovoga, u tvom radu i u tvom privatnom životu. Dakle, tu je puno figura, i zaista kad kažem puno ne omalovažavam, nego žene su nam bitne, pa bih volio da mi kažeš nešto o tome, van ovog zabavnog, estradnog momenta i njihove utjecaje na našu emancipaciju. Pa dobro, ja sam u životu najviše naučio od žena, raznih žena, i nekako bolju književnost pišu žene. To sam negdje rekao, pa sam rekao, kako možeš tako glupu izjavu da daš, ti se baviš književnošću, ne možeš da daš tako glupu izjavu, to je isto glupo kao kad neko kaže, muškarci pišu bolju književnost. Ja kažem, ja iz svog čitalačkog iskustva mogu da kažem da u ovom preseku koji ja znam i poznajem, da ima mnogo više žena, autorki koje su napisale odlične knjige, nego muškaraca, autora koji su nešli. Ne znači da ovih nema, ali prosto ima više žena. U muzici sam rekao da su mi u kinematografiji, tako da uvek su mi tu žene zanimljivije. Pa i u ovoj prethodnoj knjizi u romanu, tu smo pričali prošli put, kao zašto glas, zašto toliko baba ima i što znači ti glasovi, meni u stvari ta jedna pozicija takozvanog nevidljivog glasa, odnosno nevidljivog drugog, aj tako da nazovemo, kao da nije druga, a uvek je na poziciji druge, tvorila je taj nekako moj životni i privatni ovaj književni, da sam zapravo upijao te priče, promišljao te pozicije, dobio mnogo više dobrog, dakle, od autorki raznih i prosto u privatnom životu od raznih žena, i da negde se taj glas, koji je tako i feministički, i feminin, ima neku ženskost, on postoji u ovim tekstovima. Ja kad čitam te svoje pesmice, i kad čitam pesmice nekih muških pesnika, koji su ono kao super pesnici, koji to stvarno nebo i zemlje, ja kažem, Bože, kako imam divnu žensku poeziju. Tačno osjetim kao, baš sam kao, nisam ušao u tu matricu, u kojoj ti možeš da uđeš, naravno, neki provjereni motivi i raspoloženje i tako, kao uspevam nekako da taj kontinuitet glasova koji su mene različite načine pratili, koji su ženski, da nekako da ih pletem dalje kroz ove tekstove. Da, i da oni imaju to svoj život. Posvetio si jednu pjesmu Teji Tulić, ona je na 33. strani. Ona je u Kostreni. Ja sam imao osjećaj kada sam to čitao da si to zapravo posvetio Daši Drnić, ali nisi. Nisam, da, nisam. Pa da, ovo sam posvetio Teji, mada ovaj, dobro sad ambijent, ako otvorimo Rijeka i Daša. Kad je bilo ovo, gledao sam na YouTube-u snimke otvorenja Europske prijestolnice kulture Rijeka i stvarno je to onako, meni je to fenomenalno bilo i ne znam, super emocije i sve, samo sam, kažem, samo da je sad Daša živio, rekla bi, ajme, koji kič su napravili. Da, ona bi to sigurno rekla. To je katastrofa. E, dakle, ova je pesma posvećena Teji Tulić, Sepija.
Ponekad pomislim kako se po trgu Svete Barbare razliva mrak, na škure iza kojih su ugašena svetla, na razigrane čiope o kojima sam samo čitao. U mom kraju nikad nije bilo čiopa. On se pretvara katkad u žitku tvar, katkad u kašu. Ponekad pomislim na Via del Corso, na veličanstvene galebove dok razlače srca uličnih golubova, jato krvavih kljunova. Ponekad sanjam krajeve u kojima nema golubije plave ili krajeve u kojima se pod strehom starog doma kulture gnezde leteći štakori. U mom kraju ljude su prestali da plešu i više nisu glasni. U njihovim prozorima i dalje rastu afričke ljubičice koje ne cvetaju. Ponekad kad se probudim pomislim na krevet pun malih srca, na crvene fleke koje ostaju. Jednog jutra nam se nad kućom nadvila velika raža plahtarica, a mi smo sedeli i terali muve koje nam ulaze u usta. Naša su usta crvena kao mala golubija srca. Zubima lomimo orahe, ne govorimo. Noću smo često budni. Baš je lepa i ova. E, a zašto se moramo, ti si odabrao nekakve pjesme. Pa ne, ti si nisam... Ja o tome uopće nisam razmišljao. Nema veze, pa ti si sad A? Prozvao si neke od njih, sve okej. Da. Sve okej. Ima li pitanje iz publike? Izvolite. Dobro, želim samo priču vratiti kratko i to mi je sad palo na pamet da sam razmišljao. Možete li vi ustati i reći svoje ime? Abstraktni autor. Zanima me samo vezano za recenziju romana, dakle, Provlači se naftni skrema. I nešto vezano za taj cijelu tu priču, queer momenta. Mi se čini da je mainstream kritika, barem ono vrijeme da još kad je ono izašlo da su pisali puno njoj, zapravo dobrim dijelom uspjela jednom vrstom vojno slijepila potpuno iz ovog znači tu priču. Dakle, bilo bi naše postjugoslavensko iskustvo, grozno, tranzicija, ti tenkovi koji idu kroz ta sjećanja, bla, bla, bla. I potpuno, mislim da je možda samo Dinko Kreko je adresirao queer priču, potpuno za obiš činjenicu da je glavni lik queer muškarac. I zanima me samo da li si, da li je to i neko tvoje, da li je to neki tvoj dojam, i da li ima tih nekih zanimljivih priča ono, koje bi ti doživio, dakle, da li su ljudi zaobilazili pre toga uopće adresirati tu cijelu priču oko seksualnosti glavnog lika. Sanđić je adresirao pravi na provociji. Da, ali ja sam moram reći jednu malu fusnotu. Dakle, moja isto ono, neka autorska priča koja je bila eksplicitno gej je u interpretaciji bila potpuno zaobiđena. I ja se divim tim kritičarima koji su to uspjeli izignorirati. Dakle, i pri tome su bili geji. Tako da, toliko o tome. I to smo, činim se, jednim delom prošli put spominjali. I možda je moj prvi neki dojam bio negativan, kao zašto se sad uporno ne napiše nešto i o tome. Ali onda sam razmišljao, ja nisam siguran da li su te osobe koje su pisale kritike u kojima potpuno ignorišu kvir, to radile s namerom da u stvari knjigu gurnu ljudima pa da je ljudi pročitaju ili prosto su imali problem da napišu bilo šta. Dakle, ja to sad ne mogu znati. Ali je činjenica da su neke kritike i neki tekstovi o knjizi u kojem nema ništa o kviru, u velikim medijima u stvari napravili reklamu za knjigu da su se ljudi zainteresovali jer veruju u tu osobu koja je napisala ili u taj medij, da je novine, i onda kažu daj onu knjigu ako je preporučio taj i taj ili ako pišu u tim novinama i onda dobiju taj sadržaj. Tako da to nije nije tako loše ako je ta dobra namjera iza svega. Da, nije se ništa tu specijalno o kviru, u pravu se Dinko Kreho je jedini napisao. Možda će nekad u nekoj budućnosti prosto se napisati ono kad se budu radile one usporedbe, to isto vole ovi da pišu istraživači i kritiči, mislim možda onda nešto se napiše. Meni je bilo jako važno da knjiga ta kao i ova, da samo da uspe da ide do ljudi, mislim, nekako, i sad ta kritika je naravno deo puta do čitalaca. Mislim da nije napravila štetu. Te kritike kakve su bile one pozitivne ili negativne, da nijedna nije napravila štetu knjizi. Zapravo svaka je doprinela. Ima čak neka negativna, ali
nije napisana baš dobro. Ja bih jako volio da je dobro napisana negativna kritika, nego onako klimavo je to postavio. Onda su neki ljudi govorili kao, pa da kao nemoj se uzrujavati, znaš, nije taj kritičar shvatio i to. Ja kažem, najvažnije je da ta kritika tako negativna izađe u tim čitanim novinama, da izađe moje ime, moja glava, knjiga, znaš, jer onda će se neko zakačiti čak iz te neke lošije pobude ili prosto će kao negdje ostati da je neko pisao o tome. Ja sam gotovo siguran da ovome, iako ima kvir element, da gotovo niko neće napisati ovaj, ništa. Mislim, ili će nešto neke, možda će sporadične se pojaviti kritike, ovaj, ne toliko zbog kvira, zato što je ovo poezija, mislim, to prosto, kao ja ne znam, možda nekim, ono, na nekim portalima književnim će izaći, mislim, kao, kao objaviš knjigu poezije, to je stvarno danas kao neki tako izlet, ono, druženje, tako, ne, nekako se shvata, što su kao napisao neke, to, neke pesmice, čeka se roman, to, ta, u tom vremenu živimo, čeka se roman, ako sad ja taj roman novi napišem, možda će onda neko dovesti u vezu sa prethodnim, pa reći, vidi sad opet ovo, evo ga opet kvir, nema opet ništa normalno. Opet. Ja ti želim da to se to dogodi, ali da bude pod normalno, a ne nenormalno, ali vidjet ćemo. Piši. Hvala. I ima li još pitanje iz publike? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nema. Bojane, obožavam te, hvala ti. Do mi je iznimno čast. Hvala puno. Što si mi bio gost. Samo da vidimo kažem, skoro van povoda. Van povoda i da kažem da ovaj, ova knjiga je, ne znam, to sam rekao, nisam, ako ja sam ističi će snimka. Imala je svoju promociju u Banja Luci, u studentskom teatru, tamo je bilo mnogo više pesme, ovdje nekako nije ambijent. I ovo je zapravo druga promocija i, znaš, ti si mi donio možda, onako, ja volim da verujem u te stvari. Pozvao si me 2 mjeseca nakon što je roman izašao, u septembru 2017. godine. To je možda bila i prva promocija romana, kog tad nije ni bilo u Hrvatskoj, pa je bilo kao šta sad radi promociju knjige koje nema ovaj, u Hrvatskoj. Pa se dogodila, lepe su se stvari s tom knjigom dogodile, tako da ti u stvari možda zazivaš kosmički neke lepe stvari koje će se dogoditi s ovom knjigom. Bojan je procijenio da je vrijednost njegove knjige 40 ne, kuna, ja bih rekao da je 50 kuna. To je izdavač. Ne, izdavača ne pitam ništa. 50 kuna, kupujte, potpisujte i hvala vam, idemo poslije piti pivo.